Zombie apocalypse. I posljedno ljudi, danas se vrati prezentaciju petardi. Da, ovo su mini pirati, nemojte kupovati. Pošto je bilo jedna marka, dođe malo komada Orion pirotehnika. Idemo dalje. Ovo je isto jedna marka, dođe malo komada, ovo je veliki pirat i to je Orion pirotehnika. Dalje ide. Ovo je pirat što 3 puta puca, dođe 100 komada, on je 5 km. Sada kineski šapat, dobro sam izgovorio, dođe 80 komada, mirovac pirotehnika. Koliko ona bilo? Oko 4 marka najmanje. Ovo je velika mega, evo vidite. Dođe 50 komada, koja je pirotehnika, mirovac pirotehnika. I to je ovo je naša najveće paklo, najveća petarda što smo mi kupili, to je TNT dinamit. Orion pirotehnika, dođe 20 komada, 7 km. Moja režija je Nihat Cjehić, veliki posle njega, posjetite njegov kanal, obavezno. I to je sve za ovaj klip, vidimo se sljedeće. Pozdrav!